Reći, ova grabuljica, to ono, pak, znaš. Ajde, ako se ne znam pije kafa. Pozajmit ću tebi. Kako si s grabuljicom, Sneks? Pozdrav za Anđela čuvara. Slušaj me, Anđele, pitaj kako je s grabuljicom. Izvini, jesi ovako grabuljica ili šta? Odlično sam sa svime. Pa vidim, za grabuljicu si vrlo dobra, majke. Odlično sam sa svime. Kako, šta ima Snežo? Šta ima Snežo, pričam? Da bi rešila se kompleksa. Šta ima s nekim? Pričaj mi malo. Što bi tebi pričala? Ima komplekse, pička ti, mater, idi okupaj se bre. Ja nemam komplekse, ali meni je jako žao što ja vama stvaram komplekse. Pogledaj se na što ličiš bre. Ja vama stvaram komplekse. Ideš njoj da kažeš bre, klošar koji jedna se ona rešila komplekse, jebem li ti mamu bre. Kako ja tako odvratna stvaram vama tako lepima komplekse da morate da se operišete. Pogledaj se ti bre kakav si bre, govno jedno. Slušaj, Snežo, ti kad bi meni stvarala kompleks, ja bi se objesila pertlom, uzadila bi pertlu s patike. Hoćeš kafu, dala nam je Snegi kaficu jednu, da skuvamo, idemo da skuvamo kafu. Grabuljice, vidimo se. Ne postoji osoba koja se meni zamerila da nije loše prošla u životu. Čula sam, ali će ona uskoro gajbu, možda za jedno 2 nedelje. Sam Bog kažnjava ljude. Idena, hoće neko kafu, dala je Sneža kafu, jedno popijemo svi ako hoćete, evo ja ću skuvam sad ako radiš pored. Kakva je grabuljica, alo, grabuljica, alo. Kafa za sutra, evo dala nam je Sneža. Šta? Uplošila se? Muž će mi popuši tek kurac sad. Je radiš pored skuvam kafu, ako ne radi sutra. Sinu Snežu grabuljicu, bato. Grabuljica, pogledaj šiške. Imamo žena kafa, dala nam je Sneža, ispod jastuka je bilo. Ne, grabuljica, čekaj. Nemanja, sinu grabuljicu. Sad ću ja skuvam kafu ovde. Mogu samo da krenu u ružnaci, imaš šiške. Ne, radi nam šporet. Sad ćemo kafu da pijemo Snežinu svi ovde. Sneža časti, alo, Sneža časti. Sad ćete kafu ovde, koliko kafa treba? Sad ću da stavim kafu ovde. A u stvari bio deterđent za pranje stvari. Pa da, ti. A na sve to mi kažeš, ti biste bili top par. Čekaj, ali stvarno niko ti se baš ne sviđa, jel? Rekla sam ti danas. Da, rekla si, u pravu si, rekla si da se niko ne sviđa. Mislim na druge. Šta? Mislim na druge. Na koje druge? Ne mislim na tebe. Dobro, ali rekla si, generalno ti se niko ne sviđa. Od ovih momaka. Izvlačiš iz mene, a znaš. Ne mogu više da jedem. Pa dobro, onda nemoj, ako na silu jedeš, nemoj. A jela sam. Dobro, ja samo da ti ne budeš gladna, to je najbitnije. Nisam gladna, stvarno. Ti si moj BFF. Da. Kako me ponižavaš, mi to je strašno. Ja te ponižavam. Da. Kako? Keoćima, budemo najbolji drugovi. Ne. A? Pa pitam te, ako hoćeš, možemo, nije problem. Ja sve zbog tebe. Pa nemamo izbora. Ako ti misliš da mi možemo da budemo najbolji drugovi... Ne možemo. Pa, tako sam i ja mislim. Iskreno, tako i to je prvo što mi je palo na pameti. Ja te ponižavam, ne. Pa dobro, mislim ja sad tebi kao da će me, molim te da budemo drugarica. Jer malo onako bi udario na tebe. Pa nemamo izbora. O tome se radi. Pa da.